stanje koje je objavio službeni glasnik i zaista radi se o jako interesantnim kratkim pričama, forma koja je možda pomalo i zaboravljena u srpskoj književnosti s obzirom na u posljednje vreme svi vole da pišu romane. Posle nekog vremena budem ponovo u Pirotu na sajmu knjiga sa starim prijateljima i sa dragim znancima i lepo mi je da vidim da ovaj salon traje, da se razvija i čuvajte. To je jedan od kulturnih formata i foruma koji su mi važni i koji unose jednu vrstu kulturološke dinamike. I lepo je da se kaže nekoliko reči o ovoj knjizi i o ovom pisu i ovde, jer na izvestan način, jako to nije neka kategorija koja istorija književnosti, za dočara, kako oni izgledaju, i onda je nekako logično da u tom sadejstvu, u tom nekakvom dijalogu između duhova, podneblja jednog mesta i autorske imaginacije, dođe do ovakvih susreta. Meni je Ptica i srećnih okolnosti dao to zadovoljstvo da to meni što on piše nije dao podolje, ja bi se njima ljubazno zahvalio, mi bismo se vole pošli. Ali književnost ne postoji samo tu i tamo